I pozdrav svima, dragi moji subscriberi i svi moji pratioci. Evo nas u drugom videu iz 4. serijala Prompt Engineering za tvoju budućnost. Danas ćemo prikazati kako vaš prompt u 4 koraka može da bude profitabilan, odnosno kako vaš prompt možete da konačno unovčite. Ostanite sa mnom do kraja ovog videa kako biste videli ta 4 koraka koja će vam pomoći da unovčite ono što ste osmislili. Ako još ni uvek niste, pozivam da se pretplatite na moj YouTube kanal, da kliknete na subscribe, da lajkujete ovaj video i da krenemo, budite sa mnom, ispratite ovo do kraja. Da li vam je AI frustracija? Da li ste pokušali da kreirate sadržaj, a dobili ste generički dosadan tekst? Prestanite kriviti veštačku inteligenciju. AI nije magija. Ona je ogledalo i trenutno održava vašu konfuziju. Većina ljudi baci reč u chatbot i nada se nekom čudu, ali rezultat je haos i gubljenje vremena. Ali oni koji znaju ovu formulu, oni dobijaju rešenja koja štede sate i sate rada, stvaraju brend i što je najvažnije, naplaćuju se. Zaustavite se, prompt koji donosi profit nije slučajan, on je nauka. Ima samo 4 nezaobilazna elementa. Ako vam fali samo jedan, AI nagađa i ne generiše potpuno u celoj strukturi. Ali kada ih povežete, postajete stvaralac sistema. Element broj 1 se zove uloga. AI ne zna ko je, zato mu kažete. Ponaša se kao marketinški ekspert sa 10 godina iskustva. Stvorite mu identitet. Odjednom AI menja ton, rečnik i fokus. Uloga je pozornica na kojoj se igra cela predstava. Ne postavljajte praznu scenu. Element 2 je cilj. Napiši mi tekst o tome i tome je beskorisno. Morate biti hirurški precizni, ispravno. Napiši motivacioni tekst o 5 načina kako mala preduzeća koriste AI za povećanje svoje prodaje. Cilj je vaša destinacija. Bez njega gubite novac. Element 3. Format. Da li želiš listu, skriptu, tabelu? AI mora da zna oblik. Prompt bez formata je arhitekta bez nacrta. Dodajte formu i vaša ideja dobija telo koje možete odmah da plasirate na tržištu. Element broj 4. Ton i publika. Nije isto pisati za LinkedIn i za TikTok. Napiši to toplo i jednostavno, kao da objašnjavaš svom prijatelju. Definišite emociju i stil. Ton nije ukras, već ključ da veštačka inteligencija odgovori ljudski i relevantno. Kada naučite da kombinujete ova 4 elementa, postajete osoba koja kreira rešenja, koja se naplaćuju. Želite celu formulu plus konkretne strategije za freelancing i pasivne prihode? Sve vas to čeka u priručniku Prompt Engineering za tvoju budućnost. Ne gubite više vremena na loše AI odgovore. Ako želite da iskusite kompletno sve, o čemu ovdje pričam, u komentaru se nalazi pinovani link koji vodi do mog priručnika koji možete već danas da naručite u PDF formatu. Verujem da vam je ovo danas bilo jako korisno. Ako još uvek niste, subscribeujte se na moj kanal, lajkujte ovaj video i vidimo se u sledećem. Pozdrav svima!